Nikio, te to Badi ne sluša? Da, ne sluša me. Ozbiljno, pa šta se desilo? On uvek nešto pojede i laje i nije dobar. Šta pojede? Pojede melon, pojede strawberry, pojede banana, pojede... Pa čije pojede? Badi. I kuke da mi zajedno jedemo, pojede i pojede sve. On pojede vašu hranu? Da. Bože, bože. I laje, je li? Da. E sad ćeš da vidiš šta ćeš. Gde ideš? Idem da dam Badi u kartu i ide u aeroplane i ne stoje više ovde. Gde ide Badi? Ide u Srbiju negde i ne stoje ovde više, ne! Ide